Znači, veš mašina je pokvarena i to im je problem. Hoćeš da kreneš da ideš u školu sad, čak stalno? Da, ne, neću stalno. Čučnica. Rakima. Rakima, 25. I... Idemo da nađemo Medžija, zato što... Ovo je inače drugi dan da pokušavam da ga nađem, zato što prvi dan sam išao da ga nađem i nisam uspio na neku foru jer eto on se gubi negde, ne znam gde je, nema telefon. A u današnjem videu hoćemo da kupimo Medžiju veš mašinu, to je zato što... Ćao brate! To je zato što smo to obećali. Nisam znao onog dana kad sam snimao, nisam znao da on ima taj problem. Da nemaju veš mašinu, to mi je rekao onaj dan kad smo snimali, ja za odeću i to sam znao pre. Ljudi koji mene prate, na što sam jako ponosan, su insistirali da oni pomognu. Želim da se zahvalim Adamović Nikoli, Highland, Vine Trade, tako da hvala od srca. Također hvala i coach Niki, ona je personalni trener u Abu Dhabiju. Ćao, Kimi's Gang, sa svojim društvom sakuplja neke pare, da li će to biti za Medži ili za neko slip dete, ne znam, još uvek. Inače ljudi, zamislio sam, postoji nova YouTube opcija koja se zove Join, ili pridruži se. To je opcija koju vi date svoju bankovnu karticu, ostavite bankovnu karticu i skida vam 100 dinara sa kartice svakog meseca. A realno 100 dinara je ono ništa. Tih 100 dinara će služiti da sav prihod od tog novca ćemo dati na isti način kao što je to na primjer Medži ili tako neko slično. Ajde bre. Kogod ima karticu ima i 100 dinara realno. Tako da ono, sitna je stvar, baš, a ono, banka vam sama skida za održavanje 100 dinara, a pola ljudi ni ne zna to, kapiraš? Ovdje treba da je moj brat, ako ne bude, ono, ne zna. Opet Medžija nema. Zovem neki broj koji mi je dao njegov čale s kojim sam se čuo, ha? Ja, nedostupan broj izgleda, sad ću... Evo ih. Vidi ga nas i jaknu, moj bratić. Gdje je moj brat? Gdje je moj brat? Jesi da? Gdje moj, jesi u domu? Da. Ajde. Opa! Telefončić, konačno imam da mogu da ga pozovem. Idemo, brat. Prekin. Poruka, poruka. Ajde, šta je, ko ti piš? Ma nije ništa. Nekamo gledati. Samo se bije moj brat, ko šta radi moj brat se bije. Ne mogu još matiti. Sad idemo da uzmemo veš mašinu, negde u neku radnju. Nećemo, nema reklama, džabe da su nam dali... Kako? Jedno 7-8 kila. 7-8 kila bolje teško? Da, zato što nas ima puno. Da, ima 7-8 kila veša jer ih ima puno, moj brat. Koliko imaš braća i sestara, recimo? Još 3 braća i 2 sestre. Laže! 4, mi smo još 4 braća. Još 4 braća i 2 sestre. Četiri braća i 2 sestre. Mi smo sedmora deca. Kad smo pravi onaj klip na moji video i... Subscribeujte se na moj kanal! Si naučio kako se kaže? Subscribeujte se. Ajde, ponovi. Subscribeujte se na moj kanal ili na moj Kimi. Ljudi, iz razloga, pošto sam ja zaboravio na Black Friday i to, a popust na majice, Kimi's Gang majice će da bude 40% jednu dva dana posle ovog videa, znači danas i sutra kad vi ovo gledate. A moćete da uzmete majice za 999 dinara. Samo 999 dinara. 3, 4, 7, Kimi's Gang! Sad idemo da kupimo vaš mašinu za možda Fićom ili Audi ili Jeep. Hvala! Kome? Ha? Kome? Pa ljudima. Kako se zove ovaj auto? Alfa Romeo. Ulazi. Sada igraš? Čakaj. Ajde igraj. Ne igraj taj bubble. Kupimo mašinu, vidjet ćemo ako imamo vremena da dođe Kimi u moju kuću. Da vidim bebu, jel si tako rekao? Da. Da vidiš bebu kako hoćeš. Kad si zadnji put vozio kolima? Ne sjećaš se, jel? Ne. Koliko je? Šta? 5 puta 5. 25. Opa, moj brat. 4 puta 4. 6. Hoćeš da kreneš da ideš u školu sad? Da. Kad ćeš da kreneš da ideš stalno? Da, ne, neću stalno. Prvi, sad si drugi razred, jel da? Sad ću da počnem drugi razred. Pa počela je škola u septembru. Pa on još nije išao, pa lako. Moj brat, najveć. Šta radiš po gradu cijelo dan? Po prosim. Jel uzmeš neki dinar? Da, pa vidio si mi. A jel te prepoznao i sad po ulici? Meni šalju slike, neka devojka mi poslala sliku sa tobom, znaš?
Ti nosiš Kim's Gang majicu i ovako obojem i ona mi poslala sliku, znaš? Da. I ona je rekla, e, znaš da je Kimi, ja sam rekao ne. Su stariji ovako ko ja, ti mi sredi da ih muvam, znaš? Šta? Da ih muvam, da mi budu devojke. Izmine, da ti mi se smetam. Da. Pa ti vidim. Znaš moje fore? To je tu fore. Čine, ali imate rupu za ekcire. Rupu za ekcire? Ti si mi svaki klip odgledao. Pa, vidio sam. Inače, ljudi, ono, postanite member na mom YouTube kanalu, to je samo klikite dugme join i ono, bukvalno skida 100 dinara mesečno s kartice, ono, ko nema 100 dinara s kartice, ono, bukvalno, Medži ima 100 dinara, ajde izvadi pare koje si sve kupio danas. Mislim da bi bilo to top stvar i ono, da to bude bukvalno naš Kimis fond, naš fond za takve stvari, pun je para. Pa ti si pun pa. 200, opa! 260, 280. Jesi to danas zaradio, a? Da. Ali kad još malo porasteš, onda više ne možeš tako, onda moraš da vidiš kako ćeš da zarađuješ pare. Da, ja neću da prosim, nego ću da radim. Bravo, care, bravo, kako si to pametno rekao? Nikad nisam se vozio ovaj Pančevački most na neki auto ili... Nikad nisi prolazio Pančevački most nekim autom? Da. On, znaš da on psuje više nego ti? Ko? On. Strom te bilo, aj svim. Pušaj da reklame nekako da izbegnu. Šta kupimo sa mašine? Test. Ti hoćeš Tesla? Da. Ne razumijem isto koliko i ti u veš mašine, baš ne znam. Ono, ako ti kažeš Tesla, uzimamo Tesla. I na puca, realno. Koja je marka Tesla? Najjače, nemaš bolja mašina nego moja majka što... A ti imaš majku, a? Hvala Bogu, nek mi živaj zdrava, samo ima. Dobar si. A realno, razmislite samo, sa 9 godina, ja sam s 9 godina razmišljao o brate, igrici ili ne znam ja, o nekom futbolu i to. Buraz on razmišljao veš mašini, da li će ima veš mašinu, da li će ima stvari i tako to. Zreli od 9-godišnjaka, sigurno, to je on 100%. Imamo mašinu. Vidi ga moj bratić kako je sreće. Vidi ga sad. Kako si buraz? Nemoj samo. Šta ima? Uše na... A ti znaš ovu pesmu? Da. Molim. A? Ti. Sam znao. Kaže on, to je tvoj broj. Kaže on, pa imaš karita? Ko ima? Pa kaže, zovi. Ja zovem i on, alo, mama. Ja to stižem kod tebe kući? Da. O, sad ti si res. Ej! Ne znam ti rekao! Za nama! Ćao, brać! Evo, nije loš! Evo, već, vidiš! Evo, mama! O, gdje si? Gdje si, brate moj? Dobar dan! Gdje si, Maji? Jesi mi dobar? Da! Šta radiš? O, kako si izliku! Kako se ti zoveš? Rahima. Rahima, bać pet. I... Nju, još 4 braća i 2 sestra. Brat Medži, tu smo rešili posao, je li tako? Da. Sad ide u školu, trebajte ga da ide u školu. Da. Znači, ne znam kako da vam se zahvalim. Nema na čemu. I ona najmlađa, 4 mjeseca. Yes. Ne. Ti ideš sa nama do grada, jel da? Da. Vraćaš se na posao, nema stajanja za tebe. Nema. To. A on plače što ne ide s nama, jel? Da. Čekaj da mu nekako. Ćao. Izvi. Pa, rekao sam ti. Uspavao se. Spremam da vidiš Fiću. Da. Gledaj je. Jedna je tamo. Gde? Možda imaj voz. A ne mogu sad, idemo sad. Ljudi, to bi bilo to za ovaj video. Ja se nadam da ste vi uživali. Lupite abonent. Na moj kanal. Ovo je bila jedna uspešna misija. Vidimo se uskoro u novoj.
A vi, znači, naredna dva dana imate crni petak. Sada, nakon ovog videa 999, hvala vam što ste gledali ovaj video, nadam se da ste uživali, vidimo se uskoro u nekto. Jel ste bio svidio ovaj video? Da. Hoćemo još neki put, ovo nam je možda četvrti, peti video, mi se znamo već par mjeseci, jel da? I onda da te upoznam s ljudima. Bolje nego ti. Ćao. To bi bilo to, ljudi, nas što ste gledali, hvala vam i vidim se uskoro u ovom videu. Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no love and that's fine.